Što se tiče Bele, urađen je projekat od Belskog krsta do Belskog mosta i očekujemo vrlo brzo raspisivanje tendere. Za ovaj projekat je dobivena građevinska dozvola, očekujemo vrlo brzo raspisivanje tendere i eventualno će se raditi na jesen. Dakle, to je asfaltiranje? Da, da, asfaltiranje. E, oni su mi pomenuli i neko nasipanje u jednom delu puta. Što se tiče nasipanja, ne znam da li znate, opština je od Koridora Srbije dobila veliku količinu struganog asfalta. Još uvek se, mislim da je raspisan tender za određene deonice i vidjet ćemo koje će biti deonice predviđene za nasipanje, tako da će verovatno dobar deo tih problema prema selima biti rešen tim struganim asfaltom. A prema Beli? To na spisku? Prema Beli je predviđeno asfalt. Znači, od Belskog krsta do Belskog mosta je predviđeno asfalt. A još neka sela asfaltiranje? Ili uređenje? Pa ima za nekategorisane puteve za ovo, za nasipanje. Inače, asfaltiranje prema selima nemamo trenutno. Da.